akciju. Članovi ovog udruženja ovog jutra sa nama, gospođa Ljilja Dizdarević i Bogdan Vranješević. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Juče ste posjetili pedijatrijsku kliniku i klinici poklonili knjige za obogaćivanje fonda njihove biblioteke. Kako ste došli na ideju uopšte da organizujete ovu akciju i na kakve ste reakcije nailazili? Pa prvo da se zahvalim što ste evo izdvojili vreme, da i mi jutros budemo ovde kod vas i da prezentujemo taj naš rad. Mi smo ponosne i ponosni u udruženju na ovu akciju. Akcija je bila fenomenalna, pozitivne su sve reakcije bile. Kako smo došli? Pa nekako smo shvatili da ta deca koja su na pedijatrijskoj klinici provode malo drugačije vreme nego ova druga deca i hteli smo da im malo obogatimo taj njihov boravak, pa smo se dogovorili na jednom našem sastanku da napravimo akciju skupljanja knjiga za taj uzrast, odnosno za dečiji uzrast. Koga god smo pitali, odnosno iz udruženja, svi su bili jako raspoloženi da doniraju knjige. Ovog puta je bilo 310 naslova. Bile su tu i bojanke, i lektire, i knjige, i posvećene knjige Svetom Savi. Znači, jedna akcija koja je bila po nama jako uspešna. Vidim da su i mediji propratili. Da, mi ćemo moći da vidimo sada upravo i snimke kada ste juče posetili ovu akciju. Jeste li baš ciljano na Svetog Savu? Baš ciljano, pa zna se ko je bio Sveti Sava, oto da smo i napravili tu akciju. Imali smo i knjige vezane baš za Svetog Savu. Imali smo i divne poruke koje su bile namenjene onoj bolesnoj deci. Imali smo našeg jednog aktivistu najmlađeg koji je delio te poruke ovoj bolesnoj deci. To su u suštini bile pesmice posvećene deci. A imali smo i one naše druge poruke da malo ulepšamo dan, iako je juče bio izuzetno lep dan. Mi smo htjeli da malo i u toj ustanovi bude lepše i unutra, ne samo spolje. Tako da smo jako zadovoljni ovom akcijom. Mi imamo spremljene knjige i za još jednu instituciju, to je Gerontološki centar. Još malo ćemo sačekati pa ćemo se povestiti kada ćemo mi otići u Gerontološki centar. Lepo je to što radite. Udruženje Biram Kragujevac, da kažemo, sada već ni ne tako novo udruženje u Kragujevcu. Godinu i po dana radite, Bogdane? Da, godinu i po dana upravo je iza nas. 19. augusta 2014. godine udruženje osnovano, a eto možemo onako možda i neskromno da se pohvalimo da smo uprkos tome što smo mlado udruženje relativno ipak odradili mnogo akcija, aktivnosti raznih, ono što je i bio cilj prilikom osnivanja udruženja, to je da uvijek podsjećamo na neke tradicionalne vrednosti našeg naroda i da oplemenjujemo život ljudi u gradu. Ono što uvijek ističemo, nije uvijek potreban novac, ne znam kakvi megalomanski projekti, da bi se učinilo nešto korisno i lepo. To je pokazala upravo i ova akcija koju su, da kažem, u udruženju vodili upravo gospođa Ljiljana Dizdarević i Gordana Živanović. Znači, to što se prikupilo knjiga, što su članovi doneli, to nije bio nikakav napor pretjerani, ni finansijski, niti u bilo kom drugom smislu, a opet napravilo se nešto zaista veliko za nekog kome je to potrebno. To je otprilike neki reper onoga što mi radimo načelno u udruženju neprestano, dakle, da li prikupiti tako knjige ili organizovati akciju čišćenja nekog dela grada. Do sada smo već dva puta učestvovali, odnosno tri puta, jednom jezero Šumarice, dva put jezero Bubanj, čišćenje. To je ono što nas čeka i sad na proleće, kad, što kaže, dođe sezona za tako nešto. Tako da prosto se trudimo da damo primjer i drugima, nadajući se da će da nas slede, da može da se uradi nešto i bez novca, korisno i lepo za dobrobit svih. Malo pre sam ja ispustila i da vas pitam, u udruženju Biram Kragujevac članovi prosto dolaze iz svih struktura, tako da jedan od vaših, da kažemo, istaknutih članova i glumac Knjaževsko-srpskog teatra, Aleksandar Milojević Lije, koji upravo eto, i sebe dao na ovoj akciji, deci je... Da, bilo interesantno, znate, deca vole
kad se nešto novo unese, pogotovo u bolnici. I jako je bilo lepo. Kažem, zadovoljni smo i mi, a zadovoljna je i pedijatrijska klinika. Vidjeli smo po njihovim reakcijama da su baš bili onako oduševljeni i prijatno iznenađeni. Lije, da dodam samo, doneo i knjige, naravno, da, kao i svi članovi, da, a potom je i prilikom same posete pedijatrijskoj klinici potrudio se na svoj način, jel, onako što on najbolje radi i zna, da toj deci ulepša malo uveseli. Da ih uveseli i tako dalje. Tako da, eto što kaže, to je upravo to. Svako od nas ulaže tu i svoje neko znanje, kako ste i rekli, iz različitih oblasti dolazimo. Ljilja iz zdravstva, ne znam ja, iz sveta novinarstva i masa ljudi različitih profesija. Svako da svoj deo sebe tu i onda napravimo, čini mi se, dobar rezultat. Lepu celinu. Lepu celinu. Šta će ova lepa celina sada posle godinu i po dana? Samo da se nadovežem, nekako se vezujete i za velike praznike, osnovani ste na jedan veliki pravoslavni praznik, pa opet neka vaša akcija, pa uvek ciljano na velike praznike. Upravo to, evo sad Ljilja, što kaže tradicija, ono što je u korenu našeg udruženja, da negujemo tradiciju. Imali smo baš tako nekoliko aktivnosti, primjer radi prošle godine smo 14. februara, kada nekako pomodarstvo u posljednjih, ne znam, dve decenije ili tako dalje, ovdje nalaže da se slavi Sveti Valentin. Mi smo se ipak potrudili da obeležimo Svetog Trifuna, jer tog dana to je naš praznik ovog prostora, ovog naroda. Tako da, eto, sad smo priličili akciju na Svetog Savu. Imaćemo, rano još o tome govoriti konkretno, ali mogu da najavim da ćemo i za Vaskrs ove godine imati jednu jako zanimljivu aktivnost. Prosto trudimo se, što kaže, da i ulepšamo praznike, a i da ih zapravo proslavimo na pravi način, onako kako to treba ovdje da se radi. Lepo. Imali smo prilike i mi kroz naše informativne emisije da pratimo i predavanja i tribine koje ste organizovali. I hvala vam odmah na tome što nas pratite. Najavili ste već da kažemo i rekreaciju, da zdravlje. Malo kao eufemizam kažemo umjesto čišćenja grada i jezera. Dakle, izlazak u prirodu. Šta možemo da očekujemo sada u narednom periodu od ovih vaših aktivnosti kada je u pitanju te neki, da kažemo, društveni život, predavanja, tribine? Pa evo ovako, u najskorijem periodu, dakle koliko već sljedeće nedelje, sljedećeg četvrtka, dakle za 7 dana, imat ćemo promociju udruženja u okviru manifestacije Dani Kragujevačke knjige koju organizuje tradicionalna Narodna biblioteka Vuk Karadžić. Drago nam je i to je potvrda nekog našeg grada, jer su u biblioteci, znači taj programski odbor, procenili da ovo udruženje treba uvrstiti u program, dakle da se predstavi Kragujevčanima radi nekih dostignuća ostvarenih u prošloj godini. Dakle, ja i, eto, iskoristit ću ovu priliku da pozovem Kragujevčane da dođu, bit će to u galeriji Narodne biblioteke 4. februara u 19. sati i bit će veoma zanimljivo, znači, sem priče o udruženju, bit će to malo i muzike i tako prošarano kakvi su ostalim i svi naši programi. Potom u februaru vidjet ćemo još koji je datum, to ćemo naknadno najaviti jer prosto radi se o uklapanju termina da to samo razrešimo. Udruženje Biram Kragujevac posvetit će svoju aktivnost našem istaknutom umetniku, verovatno jednom od najvećih umetnika današnjice, Bori Dugiću. Priredit ćemo promociju njegove knjige Traktat o Fruli i to će odmah, mogu da kažem, također biti jedno jako zanimljivo veče. Bila je ta promocija jesenas, čini mi se, u Beogradu, ali Kragujevčani to nisu imali prilike da to vide, tako da ćemo to odraditi. I kažem, poslije toga idu i sezonske aktivnosti neke, ovo je ono što je u najskorijem periodu, što će Kragujevčani moći da vide. Lepo ste vi ispričali planove. Kažete, jedan onako konglomerat zanimanja i ideja. Kako mogu ljudi da vam predlože svoje ideje i kako do vas mogu li da postanu vaši članovi?
Svakako. Kogod, jedini uslov naš za sve sadašnje, a i buduće članove, jeste da se ne bave politikom. Dakle, ovo udruženje nikakvog dodira nema ni sa kakvom politikom, niti želi time da se bavi ostalom, zato smo i osnovani da bismo radili neke stvari bez političkih velikih odluka. Znači, to je jedini uslov za svakog, da kažem, budućeg člana. A ko prepozna tu osnovnu ideju, to posvećenje našeg gradu, toj želji da mi ulepšamo neki kutak grada ili oplemenimo društveni i kulturni život i tako dalje, uvek može da nam se javi. Imamo i sajt, imamo i Facebook stranicu. Dosta nas je, da kažem, relativno i poznato u gradu zbog delatnosti kojima se bavimo. Tako da uvek mogu i da nas sretnu na ulici. Svi smo mi uvek u pokretu negde. Mogu da nam se obrati i vrlo rado. Nama su potrebni ljudi, upravo to, koji donose ideje, koji se uklapaju u sistem kako funkcioniš udruženje, upravo dajući ideje, a ne da prihvate samo ono što je nametnuto. Toga kod nas nema. Dakle, svi upravo ovu akciju, koja je i povod za ovo naše gostovanje, inicirali su gospođa Ljilja Dizarević i Gordana Živanović. Dakle, svako na svoj način doprinese, osmisli nešto i tako dalje, posle vodi akciju. Znači, svi to mogu da rade. I mora da voli ovaj grad. Da. Bez toga, bez ljubavi nema. Znači, ne treba da bude po rođenju Kragujevčanin, već po opredeljenju. Po opredeljenju. To ste lepo rekli. Hvala vam mnogo što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa. Želim vam mnogo ideja. Hvala i vama. Ostanite uz nas. Posle reklama najavljujemo jednu tribinu, odnosno reč je o predavanju o borbi protiv dijabetesa koja će biti održana danas popodne. Haljine, haljine.